Dobroveče svima, ja sam Ana Ranđelović, inače ova žena sa špice, baš sad mi gošća kaže jadna ova žena. Rekao je ta jadna žena sam ja. Dobroveče svima i dobrodošli u još jedan sladak život. Svi pomalo zamuckujemo kada spomenemo sladak život, verovatno zbog toga što se pitamo a kad će on meni da dođe? Kad ću ja to da vidim neko bolje, drugo vreme, to slatko o kome svi pričaju. Moja gošća kaže, deca ga već vide, zato što deca znaju da maštaju i deca vide ono što niko ne vidi. O deci, o slatkom životu, večeras govorim sa Ninom Spasić. Nina je pedagog. Dobroveče, Nina, dobrodošla prvi put u Dolce Vitu. Bolje vas našla, hvala što ste pozvali. I sa nama je Janko Rođendanko. Po prvi put, najmlađi član, niko mlađi od Janka nije bio. Dobroveče, Janko. Dobroveče. Dobroveče. Zdravo, drugari. Ja se zovem Janko Rođendanko. Po zanimanju sam lutak, a znate što je najzanimljivije u vezi sa mnom? To što je meni svaki dan rođendan. Da. Ja moram svakoga dana da se rodim, a to je baš slatko. Zato što moram svaki dan da jedem torte. Ali meni to i malo teško pada, osim ono od šargarepe. A šta vi volite, drugari? Lepo ste to, Nina, rekli. Svaki dan mu je rođendan. A nama, odraslima, i kada je rođendan, mi kažemo jao, ko će da ga slavi? Gde da slavim rođendan? Šta me briga i za novu godinu i za sve ostale praznike kad smo pomalo depresivni? To je ono što nam fali i što možemo da naučimo od dece. Šta vi mislite, zbog čega smo mi danas toliko sputani, inhibirani od strane svega i svačega? Pa možda zato što ne umemo sami da slavimo. Baš što ste rekli, što očekujemo da nam neko drugi priredi slavlje. Ja ne mogu da odolim da se odmah ne povežem na priču dečijih rođendana. Za početak, eto i taj dečiji rođendan kao najveseliji trenutak u životu hoćemo da neko drugi izrežira. A niko ne može lepše da izrežira od jedne mame dečiji rođendan. I prosto današnja igra je tako sputana modernim stvarima, da nešto treba da bude u standardu, u šemi, u igraonici. Mislim da su stanovi i kuće, iskreno rečeno, lepše atmosfere za dečije rođendane. Vi ste iz porodične stvaraonice Dedine garaže. Ajde da objasnimo gledaocima šta je to. Dedina garaža je mesto, kao što sama reč kaže, mesto Dedina garaža tamo gde rade odrasli i deca zajedno. Prosto je ideja da se roditelji i deca spoje u jednom kreativnom činu. Znači, da ne budemo odvojeni, mama i tata su u dnevnoj sobi, deca su u dečijoj sobi, nego hajde zajedno da nađemo tu aktivnost u kojoj ćemo da uživamo. Najlepše sećanje iz mog detinjstva jeste deka koji radi, kome želim da pomognem, baka koja mesi, koje želim da pomognem. Mislim da današnjoj deci nedostaje taj transfer koji će da dobiju od svojih roditelja. Nažalost, danas baki i deke kupuju deci tablete za rođendane i ne uče ih igrama. To je ono što nedostaje deci. Da mama izađe i pokaže detetu lastež. I uživala bi isto toliko koliko i dete. A mislite da deca danas hoće da prihvate lastež? Da, i te kako. Ali deca nemaju način kako da vide da se igra. Ja radim kao animator inače i kad ponesem te neke školice, trku u džakovima, ja moram da objašnjavam deci kako se igraju školice. Šta znači stajanje na jednoj nozi. Inače, evo da vide svi gledoci, vi ste meni doneli ovo na poklon. I kažete da ovo može da posluži za nakit.
Da, ako nije dovoljna kao skulpturica. Da, da, može. Pa mi volimo u današnjem vremenu, ako može da bude i upotrebljivo. Zašto da ne? Da stavimo neke ogrlice, minđušice. Prstenčiće. Da. Šta je ovo? Tačno neko kiselo drvo ste mi rekli. To je koren kiselog drveta, da. Inače, kiselo drvo se veoma brzo razmnožava. Pored reke gde mi živimo ima ga puno i onda tako malo i ekološki čupamo neki korenčić da bi mogli druge biljkice da rastu. Okrenemo ga, pričvrstimo za podlogu i obojimo. Sa decom najlepše ispada sve što radimo, znači njihova ta nesputana mašta je. I upravo to, sa kamenčićem malo pre što sam rekla, dovoljne su nekad i samo prsti za igru. Eto, to smo zaboravili. Dete ne mora da ima ništa u rukama da bi se zabavljalo. Najlepše igrice su i da zeka krošumicu, izgubio papučicu ili buf-bafu, onda tapšalice. Mi samo treba da podsjetimo decu. A što još pravite sem ovog, recimo, ove skulpturice od kiselog drveta po prvi put u slatkom životu, kiselo drvo. Da, eto, malo napravimo neki balans. I da li roditelji znaju, eto, kažete, deca sama navode na koji način može nešto da se uradi, a su roditelji zbunjeni? Je li im odgovara? Da, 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 odgovaram. Uglavnom se svako podseti. Ne postoji roditelj koji se ne seti sa lakoćom i sa tim, to sam ja radio u detinjstvu. Od toga sam bio srećan. I zaista je ta atmosfera kad zajedno radimo roditelji i deca nešto divno. Tu se nekad desi i potpuna tišina. I samo se čuju alati, kuckanje i deca koje su usmerena. To je mali Montessori pedagogija, moram da kažem, ta potpuna usmerenost na proizvod. Ali ne samo proizvod, nego na proces. Dati detetu da bude kreator. Da ne ponavlja šemu koju je neko njemu zacrtao da to treba da radi. Sad, deco, gledamo ovo, pa onda radimo ovo, malo mislim na igraonici na to, nego ovo je tvoj prostor, ovo je tvoj ambijent, izvoli, stvori šta želiš, pozvan si da stvoriš. Tu je, samo treba gledati u stvari decu, ništa drugo, i blago ih usmeravati. Da. Na koji način se po vama razlikuju ta deca od one druge dece koja se ne igraju na ovaj način nego sa malo pre pomenutim laptopovima i ostalim svim pametnim tehnologijama danas, koja baš i nisu toliko pametna za decu više nama odraslima koriste. Šta mislite, šta oni gube, a šta dobijaju ova deca? Mnogo gube, u stvari gube razvoj moždanih funkcija i to je nešto što se istraživanja su pokazivala, mislim, dokazala da se kontakt oči u oči, ono što su deca nekad radila kad su stigla, neophodan da bi se razvili određeni centri u mozgu. Danas kad se dete tu sve manje, zapravo od njega se i ne očekuje da toliko ima kontakta sa vršnjacima i da igra te igre, jedno istraživanje čak i pokazalo da je moguće i autizam kod dece. Kad se dete tu pre razvoja govora da sredstvo pomoću koga ona može da komunicira, ali ne koristeći jezik i shvata šta se tu dešava, znači on ima komunikaciju s tim, ne vidi zašto bi morao da govori. To su stvarno, kako da kažem, preozbiljne stvari, posledice koje se dešavaju, ali lakše je današnjoj naciji, civilizaciji, svetu je lakše da se ne bavi decom, da se ne bavi svojom budućnošću, da to bude eto tako pušteno. Da posle može sve to da se zauzda mnogo lakše. Nažalost, bravo, to je to. Htela sam da izbegnem, ali udaljili smo se od izvora i to je ono zbog čega smo nesrećni. Predanja, bajke, ta narativna toplina kad bake i deke pričaju deci, gde oni usvajaju ta moralna načela spontano. Znači, to se njima dešava, empatija. E, da malo pre kad spomenuli isto koja je najveća šteta od igrica, ne razvija se centar u mozgu za empatiju. Dete tehniku ne može da doživi. Da, ne može da se osjeća sa njom. Kad je baterija prazna, ne može da vas boli duša. Tako je, tako je. Nego se baterija napuni posle. I taj objekt sa kojim se igram je nešto što može da mi padne i da mu se ništa ne desi. Da. A šta se onda dešava kad u vrtiću povredi svog drugara? Onda, Nina, mi ovdje možemo da napravimo jedan mali zaključak kako se sreća javlja samo oči u oči, a ne oči u predmet. Da, da. A koliko su deca kod vas na radionicama usmerena, taj Montessori sistem koji ste malo pre spomenuli, na ono što rade, a koliko se druže, igraju? Da, mi zapravo primetili smo u početku upravo to. Deca jesu oduševljena time šta rade, ali dosta malo postoji te interakcije. Mislim, to nije do dece, to je do društva u kome se učimo da budemo takvi individualci. E, zato smo mi onda imamo
tri čekića. Čekići? Da, i moraju da se, ne postoji za svako dete čekić, mada nam je to možda negdje cilj u budućnosti, ali bitno je da se menjaju. Bitno je da se čekaš druga da on završi. Aha, i da, opasni ste šta radite. Da, onda se nekako usmeravaju da potraže, da pomognu onom koji još nije, pošto radimo po fazama, onako, prvo dok svako išmirgla drvo. To može i po firmama da se primjeni, recimo tri hemijske na 50 ljudi. Tako je. I onda moraš da dođeš kod nekog da kažeš izvini, molim te, da li mogu dobijem olovku? Ne, to je kooperativnost. Jeste. I mi ne žurimo nigde, naše radionice traju sat vremena, ali to se oduži na sat i po nekom detetu je stvarno potrebno više da uživa u tome što radi. Neće brzo da napravi, nego hoće da mu doda neke detalje. Tako da imamo vremena, to nam je zagarantovano ništa. U životu mislim na taj sladak život. Ne moramo da žurimo, možemo da se čekamo, možemo da pogledamo šta neko radi, da prokomentarišemo, da se družimo za to vreme. Taj dečiji sladak život je mnogo jednostavniji, bar se tako čini, nekako teče sam od sebe nego što je slučaj sa odraslima. Šta mislite, gdje danas grešimo i zbog čega nama nije sladak pa se konstantno žalimo? Malo se družimo. Malo smo usmereni jedne na druge. Znate kako neki ljudi kažu, ne mogu mnogo da se družim, nemam vremena, radim, a ako se mnogo družim, onda će da misle da ne radim ništa, a i ti ljudi će da mi oduzimaju energiju. Ste čuli to? Pa nisam doživela, ali čula sam od prijatelja da je čuo od prijatelja. Da. Ja mislim da je neophodna razmena energije između ljudi. Moguće je i oduzimati energiju, hvate, da, postoji to, ali zapravo smo mi društvena bića. Ukoliko ne razmenjujemo energiju sa ljudima, gubimo svoju prirodu. Znači, moramo da budemo usmereni jedni na druge. Može to da bude familija, ne mora to da bude, eto, druženje sa, kako da kažem, namensko možda, sa novcem koji svi pominju, nemam para da izlazim, to, ali to stvarno postoji priroda u kojoj možemo uvek da nađemo mesto za druženje. Mi imamo kuće u kojima možemo da se družimo. Jeste. Dovoljna je jedna gitara i to je sve šta treba za druženje za početak. Pa malo pre ste mi baš spomenuli pre emisije, ja kažem kako se igrate, na koji način učestvuju roditelji, a vi kažete jedna mama donela punu kesu dugmića. Jeste, i baš nam je pomogla. Eto, neverovatno, postoje i takve mame koje su se setile da to može da vam služi. Skupile stare dugmiće, stavile u kesu, došle kod vas, iskoristile dugmiće na jedan kreativan način, a sve to je nula dinara. Tako je, to je smisao druženja, da vidimo kojim potrebama kojim potrebama možemo da izađemo u susret. Čime? Znači, ima milion stvari koje nekom mogu da znače, a daleko su od materijalnih. Jeste. I pošto smo danas, Nina, počeli mi da se menjamo kao individue i prosto ovaj način života, to i zahteva od nas i ova jedna nova era i tehnologija i svega i svačega, na koji način to danas utiče na porodicu? Koliko se porodica menja? Jel postoje neke dobre stvari tu ili je sve nekako negativno? Pa ne postoje negativne stvari. Dobro je znači? Da, dobro je zato što je svako vreme u kome živimo vreme za promenu. Mm-hmm. Odnosno, ukoliko postoji potreba. Mi imamo mogućnosti da se menjamo, mi smo bića koje su otvorena, znači date su nam mogućnosti. Jedina tako malo tužnija stvar jeste zapravo što deca danas ne mogu da uče od roditelja kao što su nekad mogli. Rad je potpuno odvojen od života. Znači, ono što dete danas može da vidi jeste mamu ili tatu koji rade za računarom i provode vreme, mnogo, mnogo, mnogo vremena upravo sa onim što mi pričamo da nije dobro. Da. Znači, retke su zapravo kuće u kojima tata popravlja nešto. Gde dete tako može, zove se majstor za sve stvari, ta neka specifikacija poslova i to. I mislim da dete ne može da shvati realan svet, ne može da svoju prirodu možda oslobodi i da vidi uz mamu i tatu. Jer su mama i tata stvarno u raljama modernog vremena. Eto, možda ta mala svest da nas dete stalno gleda i da uči upravo od onoga šta mi ne kažemo.
Znači, od onog šta mi radimo. A je se tu gubi zajedništvo i ako se gubi, na koji način možemo da ga povratimo? Naravno da se gubi zajedništvo, nažalost. Pretpostavljam da tu mnogo mogu da doprinesu zajednički obroci. Baš pre neki dan čitam jedan članak koji kaže kolika je moć zajedničkog obroka u jednoj porodici. Koliko je to važno da svi sa istom kutlačom sipamo u tanjir. Da smo tu jednaki i da je to trenutak kada možemo i da jedemo i da popričamo. Da, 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 obrok nije... To je možda jedna od stvari, ali vama nešto još pada na pamet, da kažemo, podelimo sa gledalcima. Da, meni opet pada zajednički rad. Zajednički rad, dobro. Da, ne znam, ja volim baštu, volim polje, njivu i to što detetu može da se kroz zemlju pokažu mnoge lepe stvari, znači da se... Dobro, to su sad sklonosti svakog roditelja ponaosobne, može da se kaže, ali bilo kakva aktivnost u kojoj učestvuju zajedno roditelji i deca. A da nije gledanje crtanih filmova ili odlazak u... Da. Ja znam da je česta rečenica roditelja kada ostavljaju svoje dete u vrtiću, kaže ide mama na posao da zaradi puno para, da ti donese lepu igračku. Da, da. I onda se dete na taj način nada igračkama, a u stvari mama može i bez novca da ti napravi igračku, a na posao ide zbog nekih drugih stvari i onda mama možda može malo i da smanji taj posao pa da ne bude skupa igračka. Tako je, da, da. Dete, tu je potreban odnos, živi odnos, ništa van toga. To je ono što ono, od čega raste, od čega se razvija, od čega dobija poverenje u ovaj svet. Zašto on treba da bude dobar ovde? Zato što je ovo dobro mesto za život. Ovde je lepo, ovde se ne žuri, ovde ne ide kao sa početka spota u špici. Stvarno je malo onako, ne zastrašujuće, ali simpatično prikazuje kako izgleda možda današnji svet. I kada dete to vidi, nastaje haos u njegovoj glavi. Da, dete voli taj proces. Jeste. I baš svi ljudi koji su prošli kroz taj jedan proces traženja, šta bi mogla da mi bude igračka? Može papir, olovka, nešto pa da pravi, mogu i sa tim da se igram. Posle toga verovatno da razvijaju i takve kognitivne sposobnosti za razliku od one dece koje su dobila gotov proizvod. Da, pa imaju gotovu igračku i onda samo da pročita mama uputstvo kako se koristi ta igračka, pošto ne znamo, to je skoro stiglo iz Amerike, recimo. Jeste, jeste. Mnogo toga se uskrati detetu ne razvijajući mu istraživački duh u ranom detinjstvu. Nije mu zanimljivo prosto. Evo, mogu jedan primer. Kažite. Kako mama ulazi u autobus sa detetom, ja sedim i posmatram scenu i dete seda pored prozora ovako... Zagleda se kroz prozor, mama vadi telefon iz torbe i daje detetu da igra igricu. Da se zanima. Da, ja se jedva suzdržim stvarno ponekad da kažem. I sad dete ponovo opire se tome i ponovo hoće kroz prozor zato što bi ta mama detetu trebala da objašnjava. Tu je dete izgubilo divnu priliku da vidi zaista svet oko sebe. I kad bi mama samo sa malo rečenica rekla, evo je kuća od kamena, evo je... Vidi kako su ovi napravili dvorište, hajde da izbrojimo koliko ima belih automobila, hajde ko će prvi da primeti životinju. Znači, to su tako velike mogućnosti. Ali šta mama kaže, ali mama je ceo dan brojala u banci, pa je išla da obavi toliko stvari. Znači, ne mogu da brojim i cigle sada i crepove po kućama. Pa jeste, mislim, postoje ljudi kojima je teško. Da. I jeste, i imaju pravo, možda su im stvarno potrebni neki trenuci, ali mislim da su posljedice koje nastaju od toga malo i više zastrašujuće od toga. To su izuzetni napori možda koje treba roditelj da u nekom trenutku izvede. Šta mislite da to sve može da prouzrokuje osim tog otuđenja između deteta i roditelja? Pa može razmaženu, lenju, naciju, nemotivisanu, nesrećnu, kako god nazvali to. Da, može to sve da se kaže i kroz osmeh, onda deluje, da. Ako da se stavite na mute, onda deluje mnogo podnošljivije kao da pričamo nekim lepima, žutim, recimo lakovanim cipelicama. Ali jeste tako i postoje uvek dve grupe ljudi. Jedni su pristalica za jedno, drugi za drugo. Jedni su ogorčeni, jedni kažu nije dobro je. Ako se recimo sada obraćamo ogorčenima, zbog čega su ogorčeni, šta mislite i na koji način možemo da promenimo nešto?
Pa možda samo nisu shvatili koliko je život kratak i koliko je ta šansa da budemo ovde jedno malo vreme predivna i služi samo da osetimo radost života. Ništa više od toga. Na bilo koji način, da li sa decom, sa prirodom, sa knjigama, sa muzikom, sa prijateljima, ali ovde smo zbog lepote i zbog smisla i zbog radosti i slatkoće. Da. Jeste, zbog slatkoće, da. Da, možda stvarno ta pomisao na konačnost, eto, meni je ona mnogo značajna u životu, tako kad prilikom naleta nekih egzistencijalnih briga i to zaista nikada ne možemo da budemo toliko nesrećni od okolnosti koliko od samih sebe, od onoga šta mi mislimo i kako gledamo na stvari. Sami se trujemo sa takvim mislima. Samo je pogled u pitanju, ništa drugo. Da, kako da ga izmenimo? To tako zvuči jednostavno u jednoj rečenici, ali šta da uradimo kada dođu te crne roletine? Kako da se spasimo? Obojimo nešto šareno. Taj sivi zid beli koji je pred nama već 30 godina, možemo da mu stavimo neke tufne, možemo neku sliku da zakačemo, fotografije unuka, na primjer, ili nešto što asocira vaše misli na veštačkim putem, ali da, svaki put me obraduje ta žuta lala u vazi i svaki put ću se potrudim da je uberem negdje da je stavim ili zaziva takvu asocijaciju u meni. Da. A jeste vi od uvijek bili takvi ili ste to naučili? Se to uči? Neko bi rekao, vidi skromna žena. Stiče se. Stiče se. Stiče se druženjem sa ljudima, slušanjem i verovanjem u ljude. Da. Najviše, da. Znači, onda pretpostavljam da imate prijatelje koji su sličnog senzibiliteta kao i vi, pa ste i vi tu onda mogli da se razvijete još malo i da pustite neke pipke koji su doveli do ovog stanja. Prijatelji su, tako je, toliko dragoceno blago i ono što u stvari najviše ovim putem deci želimo da prenesimo druženjem, zajedničarenjem u dedinoj garaži, jeste koliko je lepo družiti se, koliko zapravo se mi radujemo, ja i suprug svakoj toj radionici, jer ćemo da vidimo ljude, jer ćemo da pričamo s njima. A onda kad dete vidi da se roditelji druže i da se smeju, onda on shvata da je to nešto dobro. To je model ponašanja, model onda ponašanja. I za njega. Tako kako je, se ponašaju mama i tata, ako se stalno svađaju, onda i ja da se posvađam s nekim, bar to znam jer sam to vidio toliko puta u kući. Da. Ima i toga, jeste. Kada smo rekli da jedanput nedeljno radite i sa roditeljima, kao i sa decom, koliko su sada oni tu disciplinovani? Da li dolaze ili pa prođe ta subota, nedelja, ponedeljak, ja se više ne sjećam gdje sam bio u subotu. Ili ima takvih slučajeva ili znaju da treba da se vrate i da imaju neki kontinuitet? Pa zavisi. Mislim, imamo dečicu koje su prosto postali majstori. Jedna mama mi je rekla da je njeno dete dobilo sliku na poklon i kad su terali tatu da zakuca, ona je rekla, taman posla, ja znam da kucam, imam ekser, naučila sam u dedinoj garaži kako treba zakucati sliku. U smislu da dete dobije ono što treba, onda ako u jednom trenutku oseti da je savladalo to, možda neće imati potrebu da ide na druge stvari. Ne mora da znači da je tako, kako da kažem, kontinuitetu potrebno. Ali evo, sa roditeljima je zanimljiva situacija. Pošto smo u zimi u jednom malom prostoru i onda je nekad gužva, pa roditelje izdvojimo u ovo. To je porodična kuća, dnevna soba i kuhinja. I tako petro, šesto roditelja koji ne razgovaraju između sebe, nego svako gleda svoj telefon. I meni je to bila tako neprijatna situacija, bila mi je tako velika licemerno zapravo da mi ovdje deci nešto radimo. Ovo to. I onda smo svaki put neki radni zadatak smislili roditeljima. Ako već ne žele ovako tu sa decom konkretno, onda nam pripreme nešto dok roditelji dok sede, da ili neku društvenu igru ili nešto. Znači, ipak je teško odraslima da komuniciraju tek tako lako. Deci nije, ali s druge strane je izvodljivo, samo malo podstreka, ništa drugo. Hvala lepo, Nina. Hvala vama. Ovo je bila Nina Spasić, pedagog, animator, majka, supruga, prvi put u emisiji Dolce Vita. Razgovarali smo o lepim dečijim stvarima, o tome koliko možemo da naučimo od njih. U stvari, pričali smo o igranju. Celu emisiju o jednom slatkom igranju smo govorili. Hvala lepo, to bi bilo sve od nas za večeras. Vidimo se narednog četvrtka u 20:30. Slatke dečije snove, one iskrene, sanjajte. Pozdravlja vas Ana Aranđelović.
gonna do this.